Je li zaista povećan broj stranaca kada je u pitanju vakcinacija? Pa mi smo još u junu odlučili da, ne mi nego vlada Republike Srbije donela je uredbu još u junu da mogu da se vakcinišu naše komšije državljani Republike Bosne i Hercegovine i Republike Severne Makedonije. I u junu i julu smo imali najveći broj upravo iz tih država. Od 5. avgusta u saradnji sa Ministarstvom trgovine, turizma i telekomunikacije mogu da se vakcinišu i turisti koji dolaze u Srbiju. To su dva vakcinalna punkta ovde na sajmu i na Staroj planini i oni mogu da se vakcinišu samo petkom, subotom i nedeljom prijavljeni preko svojih smeštenih jedinica. I u ta tri dana nedeljno mi beležimo upravo tako kao što ste rekli od 200 do 250 vakcinisanih stranaca. Najviše dolazi. Koji su im motivi? Da li to što u njihovim zemljama nema toliki izbor vakcina koliko ima i kod nas? Pa najčešće su zbog toga što u tim zemljama ne mogu da dođu na red. Oni se vakcinišu po prioritetu, nema dovoljno vakcina i žele da izaberu vakcinu. Kao što ste rekli, kod nas su dostupne sve 4 vakcine. AstraZeneca i Pfizer su priznate u svim zemljama Evropske unije, pa je najčešće jeste težnje da ti ljudi mogu da putuju u te zemlje bez da rade PCR-ove. I zbog toga dolaze najviše iz Rusije, Brazila i zemalja Severne Amerike. I šta kaže statistika? Baš me zanima za koju vakcinu se stranci najčešće odlučuju, zapravo koju traže tu kod vas na Beogradskom sajmu i uopšte širom Srbije? Pa najčešće to jeste Pfizer vakcina, znači zato što nama dolazi dosta stanovnika Rusije gde je zastupljena ruska vakcina, ali nju nisu priznali u zemljama Evropske unije i u Americi, pa oni dolaze ovde da se vakcinišu Pfizer vakcinom. Također ljudi koji su, recimo interesantno je da nam je bilo par Amerikanaca koji su dolazili da se vakcinišu Sinopharm vakcinom zato što ih put vodi ka Kini, a tamo je potrebno da budu vakcinisani upravo kineskom vakcinom. Postalo je ovo jedno važno geopolitičko pitanje pre svega. Samo za kraj voljela bih da vas pitam, pošto je naša prethodna priča bila u vezi sa studentima, kako po vašoj proceni, koliki je odziv mladih u prethodnom periodu kada je reč o vakcinaciji? Pa najviše mladih nam je dolazilo u junu i julu i krenuli su sada ponovo u septembru nešto intenzivnije da se vakcinišu, ali mi nemamo tačne podatke s obzirom da se studenti vakcinišu u studentskoj poliklinici. Kako studenti iz Srbije, tako i strani studenti mogu da se vakcinišu u studentskoj poliklinici samo uz svoj indeks. Hvala vam najlepše na odvojenom vremenu za ovo pričanje. Mladih koji se vakciniše. Hvala vama, doviđenja. Hvala. Hvala.